Вижте! Как се зовете? А? Что это? Как? Симонина Пухова! Я бы свечалась с Михаилом, да. Могу ли ты почнем? Могу ли ты почнем? Сарево! Загреб, Любляна, Белград, Подгорица, Скопје и Приморски градови, нула не е качините сти. Шта је то? Шта је било? Молим вас... Е, угодника, скроз, десно. Скроз, десно! Хочете малого гласни? А кляеш майко? Разговетнее малого, гласнее, свободно. А кляеш майко? Мама, майко! Эту мужку, речку и спрямил сам два Хамлета. Два Хамлета? Одна два, на завтра два. Едно, два. Я се обратил одмах овим своим диаспорцима. И? Па знаете какви су наши диаспорци? Они едва чекају да се неко разбори, па да онда неко балканоида одаде пошалју у голе, а мене да врати доле.